U Osnovnom sudu u Ivanjici danas je nastavljeno suđenje direktoru i dvojici rukovodilaca za tragediju u fabrici Milan Blagojević Namenska u Lučanima, u kojoj su 2017. godine, nakon eksplozije baruta, poginuli radnici Milomir Milivojević i Milojko Ignjatović. Ipak, ono što se dešavalo u sudnici, ostalo je u senci incidenta koji se dogodio u pauzi suđenja, kada se Milovan Milivojević verbalno sukobio sa direktorom Radošem Milovanovićem. Prema rečima oca poginulog, direktor Namenske vređao je njegovu ćerku. Ma ko je ta sreda glava, bre, ljudi, više? Šta je to? Je li to zaštićeno? Da, i to, nažalost, nije prvi incident. To je, se ponavlja drugi put. Na prošlom suđenju je rekao isto, zato što je ga ćerka gledala, sedala na klupi, rekao da bi sad isto ponovio, iste uvrede bi sada ponovio po drugi put. A meni je rekao kad izlazio iz suda, znači đubre smrdljivo, lud čovjek. Što smo snimili, što su snimili i novinari, znači. To je toliko, i njega niko ne sankcioniše, njega niko, ovaj sud, znači, radi kako radi. Toliko obezbeđenja ovdje ispred suda, toliko policije. Evo, niko ne konstatuje da se čovjek kazni, da mu se izriče prekršajna, da mu se piše prekršajna prijava za vrijeđanje, za uvredu. Ništa, i očekujemo još toga, ne, od njega se može sve očekivati. Nakon incidenta u hodniku suda, Radoš Milovanović, direktor Namenske, obratio se sudiji Ljubiši Tomićeviću i rekao da on nikoga nije vrijeđao. Također je izjavio kako ne može više da dozvoli da se na ovakav način skače na njega i da on ne poznaje Milivojevića u ćerku, iako je istu tužio za uvrede. Ja sedim kod čovjeka, reč jednu nije rekao, reč nije progovorio njemu, to je maltretiranje, bila je devojka prema mene, bila je sve. Ja ću na napustiti suđenje, ja ovo ću podnesti reči. Pričaju da je psovao te radi, ovo je strašna stvar. Mislim da je ovo suđenje toliko već nabijeno tenzijama i emocijama, što je razumljivo, jer porodica je svašta pretrpela zadnjih dve godine i u zajednici u kojoj žive, u Lučanima, nije lako njima kada moraju da žive u zajednici gde su svi manje više zaposleni u tom preduzeću. A ovo suđenje bi bilo teško, da me neko pogrešno ne razume, i za veće sudove u Beogradu ili nekom drugom gradu, a naročito ovde. Mislim da prevazilazi značaj suđenja trenutne i mogućnosti tužilaštva i suda, ali to nije nikakva kritika za rad i tužioca i suda do ovog momenta i do današnjeg dana. Mislim da je bitno da se obezbede uslovi za normalan glavni pretres i da nastavimo da ne padne ni jedna senka sumnje na presudu kako bude. Tokom ovog pretresa svoju odbranu nastavio je trećooptuženi Toma Stojić, inženjer zaštite od požara. On je rekao da nije bio zadužen za kontrolu baruta i njegovu proizvodnju i da je njegov posao isključivo bio vezan za bezbednost na radu, a ne za čuvanje barutnih otpadaka. Kao što vidimo, odbrana insistira da se što duže, što više produži iznošenje odbrane trećeg okrivljenog. Naravno, znamo da je prvo okrivljeni odbio da odgovara na pitanja, a drugo okrivljeni je dao kratka pitanja, ali što više odgovara, daje se više kontradiktorne odgovore u odnosu ono što je govorio o istrazi. Kada treba da se izjasni da li je bilo opasno način na koji je bio skladišten barut i prevožen, on nije dovoljno stručan. A kada treba da iznese ocenu da li je on kriv ili da li je kriv neko drugi od okrivljenih, da li su poštovani propisi, onda kaže da je potpuno stručan, da kaže da je sve bilo po propisima. Tako da su kontradiktornosti uočene, one su primetne i na sudu je sigurno vrlo lako da uoči da postoje ogromne rupe i kontradiktornosti u iznošenju odbrane okrivljenih. Ja sam ovde sad iznao prigovor i protivio se tome da se tek za septembar odlaže sledeće. Mi smo do sada ove godine, znači, imali samo dva suđenja. Uzimamo obzir i, naravno, i epidemiju i sve, ali ne vidim razlog zbog čega ne bi mogli da imamo barem jednom mesečno. I u julu se takođe radi i tako dalje. Za sada su zakazane dva sledeće suđenja, 1. septembra i 5. oktobra. I moj predlog je bio da se dva dana za redom održavaju suđenja, ali na ogromno i bučno protivljenje šestorice advokata odbrane
sudija je podlegao njihovoj, aj kažemo, tako reći argumentima da oni nemaju samo ovaj predmet da rade i tako dalje. Tako da, eto, nastavljamo ovim ritmom i nadam se da ćemo završiti glavni deo do nove godine. Naredna ročišta zakazana su za 1. septembar i 5. oktobar.